zabranjeni u uslovima u selu i svim onim što funkcioniše i da li ima straha od Zika virusa? Koga pitam? Pa može bivac i može sportista. Može, može Ivana i Živko i Sonja Petrović. Pa bolje sportista da kaže, su oni tamo u selu, svoje iskustvo, ja mogu kažem u odnosu na nekome gleda kad sam bio sportista, da je selo predivno, mislim da je u situaciji u kojoj se našao vas da se organizuje za sada, sigurno prvi par dana će biti da se uhodaju, ali i do toga ka tome da će biti uspešno organizovan olimpijski igar. Pa nas je sve već super spremno dočekalo i u odličnom stanju, tako da možda mi nismo kompetentne da komentarišemo s obzirom da je nama prvo iskustvo i da smo dosta euforično reagovali na čitavu situaciju u kojoj se nalazimo, ali stvarno smo prezadovoljni s time, mislim da je selo stvarno predivno i kažu, ponavljam, moguće je da mi to malo drugačije doživljavamo, ali smatram da kad su olimpijske igre u pitanju da tako nešto je suvišno komentarisati s obzirom na događaj koji se dešava i šta doživljavaš. Još neko? Miloš, kad je olimpijsko selo? Zasigurno, najbolje olimpijsko selo. Ko se ne? Ja. Ivana, Živko, kaže Živko, Živko je bilo više olimpijskih sela. Što Ivana pre? Ne znam. Ja moram pre svega stvarno da se zahvalim našim domaćinima ovde Olimpijskom komitetu Srbije koji su stvarno učinili su sve od kad smo mi došli da se osjećamo kao domaći i stvarno pomažu, iako ima nekih malih nedostataka, naravno ne njihovom greškom, nego greškom organizatora, pokušavamo to sve da, naravno, njihovu pomoć dovedemo u normalu i kažem što hvala puno. Ajde, ono što ste već sad rekli, ovo su mene treće igre i nisam očekivao da će to da bude nešto spektakularno, ali stvarno selo baš lepo izgleda. Imamo lepu atmosferu, ono što najbitnije, imamo lepu atmosferu u timu, u celom timu u našoj zgradi, tako da to je ono što nas krasi da sada ovako na početku i nadam se da će tako ostati do kraja. Ja ne bih mnogo dobro, ovo su mi druge igre, bila sam u Londonu i mislim da je ovo za nijansu bolje nego tada, za sada, ali ostaje još eto dva dana do samog otvaranja i onako baš pravog početka, tako da verujem da su tu još neke finesice da se poprave, ali kao što su moji prethodnici rekli, najbitnije je ta atmosfera jer kroz mi proživljava još cijelo ovo takmičenje, tako da smo sve na nivou, ja sam jako sreća što je tako i to nam daje neki vetar u leđa, svako pojedinačno da svoj maksimum. Hvala Ivani. Mi smo ovdje došli da se takmičimo i to nam je, da kažem, jedini cilj, da se družimo i se takmičimo. Imamo odličan tim koji nas je spremio pre nego što smo došli ovdje na sve što nas očekuje, pa tako i na Zika virus. Naše je samo da uživamo i da pratimo njihovo uputstvo. Kao što vidite, svi smo zdravi, sve je super, nema brige, tako da nema ni straha od Zika virusa. Antidoping agencija je nešto što svi podržavamo i naravno tu smo koji god zakucaju na naša vrata da otvorimo. Zik je kontra teža Zika virusa. Dobro. Tini, kako se osjećaš? Da li sad se okej sa tim? Da, jeste okej. Jedan mali kontakt, prsti u redu, tako da sve kako treba. Naša situacija je dosta specifična, jer s obzirom da je prvo iskustvo i da mi to sve dosta doživljavamo emotivno mi u ekipi, naravno posavetovano se i medicinski tim i olimpijski komitet nam je obezbedio, da kažem, pomagala je opremu, ali ja mislim da nijedno nije ni prolazilo kroz glavu svoju opasnost koja je moguća, zato što za nas je stvarno ogromna čast, da smo ovde, tu smo koncentrisani i na igru i na naravno da vodimo računa o sebi, da brinemo, budemo zdravi i spremne, ali na kraju ovo je toliko, mislim, emocije za nas su tolike ogromne i preponosni smo što smo tu, tako da na neki način sve su to neke nuspojave koje nas iskreno i ne pogađaju toliko. Ja sam se iskreno malo, da kažem, spremala više i bila sam na neki način zabrinuta, ali pre par meseci sam imala prilike
da dođem ovdje i takmičim se na prvom predolimpijskom turniru. Videla sam kako stvari stoje, zaista nema nikakve, da kažem, velike brige, mislim da je više se digla neka fama velika oko toga, tako da sad sam potpuno opuštena, naravno brinem u sebi kao i sve devojke u timu, tako da ništa više od toga. Elija, možeš pitanje? Izvolite. Kako je osjećaj? Sve u najboljem redu. Stadion izgleda zaista izvrsno i bilo je zadovoljstvo udariti prvi put na centralnom terenu i neki način u tom delu dana otprilike kada i možda očekujem da ću igrati svoje mečeve. Loptice su sa Australijan Opena, to mi izuzetno odgovara. Brzina i odskok također, negde osrednja brzina i odskok taman kako treba, negde u visini ramena, tako da u principu sve kako valja. Sa Viktorom sam trenirao nekoliko puta, sa Nenadom takođe, uigravam se isto za dugom konkurenciju i eto, imamo nekoliko dana još da se spremimo za početak. Da li imaš pitanje, Srpska? Pa mi stil ne možemo pretjerano da menjamo, jeste da olimpijada ipak drugačije takmičenje, ekipe su fizički mnogo dominantnije, ali mi jednostavno ne raspolažemo takvim, da kažem, igračicama da bi mi mogli da menjamo. Stil će ostati isti, vidjet ćemo samo u kakvoj smo formi, jer je s naše strane malo priprema bila specifična, s obzirom da su sve druge ekipe imale kvalifikacije i ranije počele, skupljale se više puta, mi to nismo mogli, baš zato što smo direktno obezbedili učešće i s obzirom da su pojedine igračice kasnije priključene, ali mi znamo šta naša selektorka želi od nas, koji stil mi možemo da igramo, da jedino obezbedimo sebi uspeh, tako da to ćemo da pokušamo i ovaj put, pa valjda ćemo opet uspjeti da prikažemo dobre rezultate. Ja se nadovežem što se tiče našeg stila, nećemo ni mi menjati nešto pretjerano. Ja bih se odmah složio sad da ovaj nastavimo taj niz koji smo započeli pre nekih 2,5 godine, ali sad šalim na stranu, bit će stvarno jako teško. Možda to zvuči uvek kada se priča o vaterpolu, da eto, mi to samo tako kažem, teško, pa na kraju uvek osvojimo ono pošto dođemo, ali verujte da stvarno iznutra jeste jako teško, a pogotovo u situaciji kada imate niz kao što mi imamo u poslednjih par godina i gde možda neke ekipe se više spremaju vas da pobede nego da osvoje olimpijske igre. Tako da će stvarno sigurno se biti jako teško, ali mi znamo zašto smo ovdje, imamo naš cilj za koji se svi spremamo već dugo godina i ništa, pa ćemo sve od sebe pa ćemo da vidimo. Zavisi će od mnogo faktora, ali ja znam da će ti faktori ići nama na ruku. Evo ako možemo, levo sedim. Desnica je uvek spremna, Stevo. To nema sumnje, 4 godine se spremam za ovo takmičenje. Prosto cilj jeste da se nadmaši London i to je jedini cilj koji postoji i čemu ću se radovati kada se ostvari. A za otvaranje do desnice, ako si na tom izvratno jesi, jeste spremna, iako možda tako ne izgledam, mnogi su se plašili, nemojte se plašiti, daću sve od sebe da izdržim. Biće to stvarno jedan trenutak koji će biti za pamćenje i bit će tu dosta momaka koji će, nadam se, pomoći, tako da bit će sve super i ja se jako radim tom trenutku. Koga je sledeće? Da, Venezuela, jako nezgodan protivnik, igra je možda atipičnu košarku i košarku koju nama ne odgovara, ali sigurno da je to najvažnija utakmica za nas, jer drugačije sa pobedom bi mnogo lakše ušli u nastavak turnira i trenutno sigurno najvažnija utakmica za nas, gde ja očekujem pobedu. Što se nas tiče, ti si dobro rekao Stevo, vaterpol klasik na početku sa Mađarskom. Mislim, kad je reč o tom duelu, nema šta da se nešto mnogo priča, uvek su dobre utakmice, jedino što je malo termirano, ako ne znam, igram u 9 ujutru, ali dobro, mislim, kako nama, tako i Mađarima, pa ćemo da vidimo ko će da bude bolji. U suštini,
ono što jeste najbitnije, to je da ove, ta utakmica ništa ne odlučuje, tako, za, tako iz tog razloga ne treba ni shvatati kao, ne treba i predavati neki ogromno značaj, naravno da je bitna, prvu utakmicu na olimpijskom turniru treba da se odigra kako treba, ali mislim da nije odlučujuće, kako god da se završi, turnir je jako dug i treba se koncentrisati najbitnije na četiri finale. Zbog Zimonjićevih 40 godina nego sigurno i zbog sebe. Da, da, pa Ziki je ovaj naš mlad, ali neugodan ovaj adut. Pa ne, zadovoljstvo mi je što ću opet učestvovati u dubnoj konkurenciji i iz prostog razloga što u Pekingu i u Londonu nisam ovaj, prošao više od jednog kola. Odlučio sam da se malo bolje pripremim, slobodno se javite kako da je. Ja, sam Mario Monstro Ancer. Okay. Žena je jako uhodena. Nije kupio mleko. Svati. Samo gubimo. A muž, dobro. Dobro, to je onda opravdano. Ovaj, dakle, onda sam odlučio da, da, sad ne mogu ni da pričam jer svako gleda ovaj telefon. Ovaj, odlučio sam da se da malo prilagodim pripreme i toj konkurenciji, prosto važno što imam vremena i što nisam imao uspeha na prethodnim olimpijskim igrama i činjenica da se stvarno u poslednje dve godine jako malo dubl nečeva odigrao i moram priznati da sam, tako kažem, izašao iz tog ritma pozicioniranja ovaj, i nekog prilagođavanja toj konkurenciji, pošto je ipak drugačije, ovaj, mnogi stvari su drugačije i zato sam ovaj, izdvojio to neko vreme juče i sutra ćemo opet raditi, tako da se nadam da ćemo ovog puta biti uspešni. Hvala samo okay. Da je gospodine Divci na kraju, s obzirom da je on bio olimpijski vicešampion i sve drugo je osvojio, okružen ovde osvajačima olimpijskih, svetskih, evropskih medalja, šta sad dva dana pred početak igara, šta bi bilo realno, a šta bi bio podvig našeg olimpijskog tima od 104 člana? Podvig bi bio 104 medalje. Šalu na stranu, mi smo došli ovde kao tim, kao familija, da podržimo jedne druge, da predstavimo našu zemlju na najbolji mogući način. To su sve vrhunski sportisti koji su imaju fenomenalne karijere za sebe. Sigurni smo, kao što su i do sada, uvek davali sve od sebe. I ako tako budu nastavili, a siguran sam da hoće, bit će uspešna olimpijska godina za nas. Tako da ne bi volio da prognoziramo ništa, nego da se one takmiče i da uživaju u ovome momentu, jer kao što ste rekli, ja imam dve olimpijske, olimpijska takmičenja, to su prelepa iskustva i želim sve najbolje da budu zdravi i da nastave onako kako smo sada radili. Hvala puno.